I pozdrav ljudi, dobrodošli, još jedan video na kanalu Be Social. Cue the music, pim pim, pim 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 pim. Zapravo sam ovo htio da iskočim. Morat ću da ubacim neku muziku, da ubacim. Da, to nije loša ideja, da ubacim ono pim pim pim. Ok, zapratite me na Instagramu ako hoćete, kad sam već ovo. Ok, uglavnom, u današnjem videu, ne znam tačno šta će biti naslov, ali pričamo možda kako da pričate jasnije, glasnije, tečnije. Pričamo o tome kako da pričate glasnije i ono, kako bi to rekao, kako da izazivate poštovanje kad pričate kod ljudi, razumijete? I sve to ima veze sa tim koliko, nije čak ni koliko glasno, nego kolika je moć iza toga što pričate. Postoji jedna knjiga, zove se Power vs. Force, ili ti moć protiv sile. Trebalo bi da je pročitate, ja sam je pročito, ne cijelu, čitam je i dalje, ali jako dobra knjiga, ok. Šta je stvar, zanima šta ste ovdje da napišem. Stvar je u tome da kada pričate nešto, kolika god to glupost da jeste, kao na primjer ovo što sad ja pričam, znači ja sad ništa pametno i dalje nisam rekao, ali pričam bre sa sigurnošću kao da znam bre o čemu pričam. I vi slušate to. Uglavnom, sad ću da pričam i nešto pametnije. Inače, samo da sam zalagao ovoga. Jedem neki sladoled. Uglavnom, inače izbacite šećer iz ishrane, a ovo mi je kao cheat. Kada pričate nešto sa sigurnošću, ljudi slušaju to što pričate. I ako, zato, na primjer, imate dosta primjera gdje glupi ljudi, koji nisu svesni koliko su glupi, pričaju neke stvari sa tolikom sigurnošću, da ljudi možda koji su čak i pametniji, a pogotovo ovi glupi ljudi njih slušaju, klimaju glavom i kao, pa da, to je to, ok? I onda imate također veliki broj primjera gdje pametni ljudi, koji su svesni da ima mnogo toga koji ne znaju, nisu sigurni u sebe, i onda čak i to što bi oni rekli možda jeste pametno, ali oni ga ne pričaju sa sigurnošću, i onda ih ne slušaju ni ovi glupi ni ovi pametni. Eventualno ih slušaju neki pametni koji su svesni da to što oni pričaju su pametni, ali znači zbog informacija, ne zbog njihove sigurnosti. I retko kad imate pametne ljude koji su svesni da moraju da nauče i kako da prodaju sebe i da onda spoje ta dva i da onda nauče da pričaju sa sigurnošću, iako su možda svesni da ta njihova informacija nije možda finalno rešenje ili da je samo na putu ka idealnom rešenju, šta god, ali znaju da je to što oni imaju da ponude možda najbolje nego što bilo ko drugi ima da ponudi, i zbog toga su naučili da pričaju sa sigurnošću. Primjer radi. Ok, također jako bitna stvar, kako je evolucija ljudska. Pre nego što su ljudi imali riječi, također je bila neka vrsta komunikacije, ok? Imate, na primjer, i kod drugih životinja. I druge životinje komuniciraju, znači ne samo ljudi, jel da? Ljudi nisu životinje, ok. Isto, šta je bitnije? Bitnije je, znači, ta subkomunikacija, nego zapravo sadržaj reči koji se priča. Baš zbog toga je jako bitno naučite kako da pričate sa sigurnošću. A najbitnije kod te sigurnosti jeste da bude otvoreno, a da bi bilo otvoreno postoje neke stvari koje treba da uradite. To ćemo pričamo sad. Ok, prva stvar jeste ta da vas vaš ego koči i ne dozvoljava vam da se vi otvorite i da pričate sa sigurnošću. Posebno u situacijama gdje vaš mozak smatra da je vaš status previše nizak i u toj nekoj hijerarhiji i da će to možda da vas dovede u neku nezgodnu situaciju ako budete bili glasni. To ima možda i smislu evoluciju. U današnje vreme također ima, ali više je samo taj zastareli program koji dalje ljudima služi. Ljudi dalje donose
neverovatno, znači ljudi dalje donose odluke o tome ko je kakva osoba i s kim će kako da komuniciraju na osnovu toga, iako nisu svesni toga. Tako da, by the way, nisam se uopšte sredio za ovaj video, radio sam nešto, onda sam skontao da neću imati vremena posle da snimim, onda sam seo sad da snimim, pa ću posle da se sređujem. Treba da se obrijem i sve to. Čak ni majicu nisam imao, ovo sam samo dohvatio prvu i navuko da bih snimio, da ne bi snimao bez majice. I, znači, sad kad mi znamo da ljudi i dalje sude ljude po tome sa kojom sigurnošću oni pričaju neke stvari, mi možemo to da iskoristimo da bi ljudi bolje slušali nas, kada mi nešto pričamo. Jer zašto da ne? I kada već pričamo nešto, imamo nešto da kažemo, zašto ne bismo to rekli tako da nas ljudi čuju, a ne da nas ljudi ne čuju. I tako da, zašto ne bismo, kad inače pričamo s ljudima, pričali tako da nas ljudi poštuju, za razliku od toga da nas ljudi ne poštuju. Sad ću da vam dam, znači prva stvar jeste ta. Onda drugo, također zavisi dosta od vaših uverenja. To je što je opet povezano, znači ako je vaše uverenje da imate neke komplekse niže vrednosti i razna neka uverenja, niste dovoljno dobri, kao što dosta, mislim svi ljudi imaju u nekoj manjoj ili većoj meri. Neka uverenja kao što su, ne znam ni ja, svet je nebezbedno mesto, ako budem bio glasan neko će me napadne i svašta nešto tako. Također i to vas koči da ne budete glasni. Također neke energetske blokade, svašta nešto, traume. Dosta ljudi je naučilo da budu tihi, da budu konformisti kad su bili deca u školi i od roditelja. Uglavnom, sve to može da se srijedi i da vi naučite da budete glasni. Jer kad ste vi glasni, šta god da imate da kažete, to je inače činjenica koju kako bi rekao, oni pimps, oni iz američkih filmova, Makro, ne znam da li je Makro isto što je i pimp, u smislu da li je Makro kod nas isto što je i pimp u Americi, ali verovatno jeste. Znam da oba prodaju žene, ali ne znam da li je baš ista stvar. Uglavnom, oni znaju tu foru da pričaju sve sa sigurnošću, ok? Kad pričaju sa devojkama i da one treba da, ne znam, da idu da sjebu za pare i da njima daju pare, znaju da sve moraju da kažu sa sigurnošću i imaju tu dinamičnost u govoru i tu harizmu i sve lepo spakovano i onda ih ljudi slušaju, kao bukvalno ih hipnotizuju svojim govorom. Sad, jedna od stvari, jedna od načina na koji možete da navežbate, da pričate sa sigurnošću, jeste da, znači, samo budete svesni da šta god da pričate, bukvalno to, kako bih rekao na srpskom, whatever you speak, own it, ok? Znači, šta god da pričate, vi to pričate, niko drugi ne priča, i samim tim što pričate, nemojte da se stidite toga što pričate, već neka to bude 100% vaše, znači, stanite iza toga što kažete. Znači, nemojte da kažete, pa ja mislim da bi trebalo da uradimo. Ako je to tvoje mišljenje, ti ga reci čisto i kaži, ok, ja mislim da bi trebalo da svi sednemo zajedno i da pojedemo roštilje. Tako da, ok, ne znam odakle ovo ispalo. Uglavnom, debil. Uglavnom, znači, recite šta god imate, kažete svoje mišljenje sa sigurnošću. To je prva stvar. Znači, whatever you speak, own it. Nemojte se krijeti za toga što pričate. Ali sad, to je sad sve lako reći, jel da? Najbitnija činjenica jeste ta da vi možete da treba da budete svesni da vi možete da menjate svoje uverenja i da menjate svoje uverenja, da te energetske blokade otpustite, da te traume isto rešite. I da naučite kako da koristite svoj glas, ok? Dosta da naučite kako da koristite svoj glas, znači kako da ubacite tu vibraciju, tako što pričate iz stomaka, ne ispuštate mnogo vazduha i sve te tehničke neke stvari, ali to sve uglavnom dolazi prirodno kada taj
unutrašnji svet, to unutrašnje stanje rešite. Ima ljudi koji savršeno glasno pričaju i odlični su u komunikaciji, a nikad nisu nešto učili previše to da pričaju, ne previše nego uopšte, samo zato što su samouvereni, tako su odrasli, tako su naučeni i onda lepo i pričaju, ok? Glasni su, jasni su. Znači možete da menjate da sređujete uverenja, da za to imate neke druge videe i sve to. Međutim, znači ne znam ni šta sam sve spomenuo u ovom videu, uglavnom prelazim ovo kako sam stavljao ove teze, hvatao ove teze. Kako su mi iz glave izašle. Da, i još jedna stvar, znači dosta blokada tih dolazi iz vašeg identiteta. Što ima vezi s uverenjima, identitet je malo veća konstrukcija, uglavnom. Vi ne dozvoljavate, vaš mozak, evo možda i ovo sad najtačnija rečenica, vaš mozak ne dozvoljava vašem glasu da bude jasan, glasan, čist, dominantan, vaš mozak ne dozvoljava vašem glasu da bude takav. Što znači da postoji nekoliko načina da rešite taj problem. Znači, jedan od njih jeste da rešavate to unutrašnje, ta stanja, taj inner game, da rešavate ta unutrašnja stanja i da samim tim postepeno postajete moćni s glasom. Drugi jeste da naučite tehniku, to jest da vam inner game bude sjeban, ali da naučite kako da pričate glasno. U tom slučaju ćete znati kako da pričate glasno, ali ćete uvijek da se borite protiv sebe glasno i jasno, nije samo stvar u glasnoći. Ali ćete uvijek da se borite protiv sebe, protiv tog inner game-a i onda ćete znati kako to treba da zvuči, ali ćete da se borite protiv sebe i onda će stalno to biti neka bitka. I treći način je da svaki put kad morate da pričate jasno i glasno, pošto vi kada tom tehnikom budete, znači krenete da pričate, kako bude se mozak privikavao i kako budete preduzimali akciju i pričali šta god, gde god da pričate, bilo da se bavite prodajom, da pričate javno govorništvo, da podučavate ljude, gde god vam treba pričanje, ok? Da izlazite u klubove, da startujete ribe, šta god da je, gde god vam pričanje treba, to je glasno pričanje ili jasno, ili dominantno, ili samouvereno, ili čisto. Uglavnom, gde god budete, znači, pričali, mozak će vas svakako posle nekog vremena, zavisi koliko blokada imate, kada dovoljno akcije budete preduzimali nasuprot sebe, on će da popusti i da vas ubaci u taj flow state, u to stanje flow, u tu zonu, gde ćete vi do kraja tog seminara ili govora ili prodaje ili clubbinga ili šta god, ćete pričati glasno i jasno. Zato, to je treći način, znači da preduzimate toliko akcije da sebe ubacite u taj flow. Sad, to je najmanje dobar način. Najbolji način jeste da radite sve tri stvari, znači na duže staze jeste da radite to i sređujete svoj inner game. Onda na kraće staze jeste to da naučite tehniku, znači, pričanja i kako to treba da zvuči kada ste glasni. Znači možete da vežbate kad ste sami kod kuće i onda da, znači, svakodnevno ili kad god vam treba to, mada najbolje na svakodnevno, znači bazi da ubacujete sebe u taj flow state, a to radite tako što ćete preduzimati dosta akcija, znači gde će mozak da se isključi, jer mozak je taj koji konstantno, da li bi smeo da budem oko glasa, da li ne treba, možda šta će ovo se desi, šta će ovo, pa bolje budem tiši, milion stvari, i onda zakoči da ne budete glasni. I za ovo kao i za sve, znači bukvalno manje više za sve što pričam u ovim videima, korisno je da naučite da budete u sadašnjem trenutku, kao što sam pričao u nekom tamo videu, jer kada ste u sadašnjem trenutku, vi ste u centru.
znači u centru. I odatle imate mnogo veću kontrolu i proaktivnost u koju ćete stranu da idete. Zato naučite da budete u sadašnjem trenutku i s tog mjesta će vam biti mnogo lakše i da uđete u taj flow i da radite s tim uverenjima, to jest ne možete, ja mislim, da radite s uverenjima ako niste u sadašnjem trenutku. I to je sad već diskutabilno. Uglavnom, lakše će vam biti da uđete u taj flow, lakše će vam biti da vi odlučite koliko ćete glasno da se čujete i tako dalje i tako dalje. I još jedna stvar, kad sam već pričam, prošle 15 minuta, znači to za tu preduzimanje mnogo akcije, kako bi to izgledalo jeste, znači krećite se, ako imate neki javni govor, krećite se po bini, objašnjavajte rukama, menjajte dinamiku, pitajte pitanja publiku, znači samo preduzimajte akciju, nemojte mnogo, znači da razmišljate, bukvalno to, što manje razmišljate, što više akcije, mozak će samo u jednom trenutku da vas baci. Onda, također jako dobar trik, jeste sljedeći. Kao u onom filmu Koko, bukvalno ja se oduševio što ste uradili. Ima ovaj film Dečiji Koko, kada on ima tremu da izađe na binu. Ovo mu da 2 savjeta, to je kao 3, ali mislim da su samo 2 praktična. Prvi jeste da se trese, da bukvalno to je to. Motion creates emotion, to jest kako se vi pokrećete, preduzimate akciju, mozak se polako isključuje. Kao da istrese to iz sebe. I onda drugi mu je da uzvikne nešto. Ili kako već oni sa onim sombrerima, oni što pevaju, ovi marijači, kako oni ono njihovo uzviknu, ne znam ni ja. Uglavnom da pusti glas, da se razdere i onda da izađe da peva. To jest kad ima tu tremu da uradi to šta god i onda da krene da peva. I to je taj klinac u tom filmu i uradio i kao uspio da peva. Ali to je zapravo radi i u stvarnom, zato sam se iznenadio, radi u stvarnom životu. Ako imate neku blokadu, ne možete glasno da pričate, možete da probate da se razderete, ali postoji sad i tu caka, znači ako se vi razderete ovako, glasno, ali kratko, postoji šansa da još više uđete u glavu. Zato je bitno to da bude duže to dranje, znači da ima neki interval, nešto jedno 10-15 sekundi. Šta se tu dešava u tih 10-15 sekundi? Vi se derete, mislim ovdje sad nema nikog pa mogu se derati. Vi se derete 10-15 sekundi, u tom trenutku mozak je u fazonu oh fuck, we're gonna die, fucking die. I ljudi, ako ima nekih ljudi tu, oni su u fazonu pogledaju ovako u vas, okrenu glave i mozak je kao nestaću. I onda ljudi kad nastave okrenu pogled, nastave da rade svoje stvari, mozak je u fazonu we are alive! I onda upadnu taj neki trip gdje skonta da neće ništa da vam se desi, popusti blokade ili dosta blokada, neki put, aj sad to je sad detaljisanje, ali uglavnom popusti blokade i u tom trenutku vi možete da pričate glasno. Zavisi koliko ste sjebani u glavu. Neko možda može na kratko, neko mi popusti na kratko, pa ga uhvati opet, ali uglavnom bi trebalo da vas oslobodi dosta. Da, znači to je isto primjer za preduzimanje akcije, da bi mozak popustio da vas ubaci u taj flow. To je još jedan način. Ajde, predugačak je već video, uglavnom, znači, da bi stekli više poštovanja dok pričate s ljudima, trebalo bi da budete glasni i jasni u svojoj komunikaciji. Da biste bili jasni i glasni, morate da verujete u to što pričate, čak i ako ne verujete u to što pričate, mada ne znam zašto biste tako nešto pričali. Ajde, na primjeru gdje možda pričate o nečemu što nisu sad neka vaša uverenja, nego pričate s nekim, okej? Mada i tu bi trebalo da verujete u to što pričate. Treba šta god da pričate da 100% posjedujete, znači da stojite iza toga što pričate, bi najbolja rečenica bila. Kada stojite iza toga što pričate, bit ćete glasni.
Ok, to je prva stvar, znači da stojite iza toga što pričate. Sad, druga stvar, da biste lakše mogli da samo stojite iza toga što pričate, da biste to mogli uopšte da uradite, morate da rešite taj inner game, znači ta unutrašnja uverenja i unutrašnje uverenja i te energetske blokade, stvari koje imaju veze sa tim unutrašnjim vašim svetom. Ego, isto. Sad, kada i to rešite, posle toga, ovo je sad već manje više 99% urađeno. Lepo ćete pričati, bit ćete glasni. Međutim, možete i da naučite možda neku tehniku govorništva, šta sam već htio da kažem, gorenja i pevanja. Mislim, slične su. Ili u nekom svetu pevanja, ili u svetu glume, uglavnom, ja sam išao na solo pevanje, pa sam tamo učio više o glasu, pa sam posle učio i sam i onda sam pratio to da vidim kuda ide, šta se dešava i sve to. I kroz jogu isto možete to da učite. Pošto ima veze i sa disanjem i tako dalje i tako dalje. Znači, to je taj tehnički deo, ali najbitniji je ovaj, znači inner game, stojite iza svega što pričate i jedan trik jeste da preduzmete toliko akcije da se mozak jednostavno popusti i prebaci vas u taj mod gde ste glasni i jasni. Možete takođe, ako dovoljan broj puta, samo što je to naporno, nije najoptimalniji način, zato i kažem trebalo bi da kombinujete taj način sa svim ovim. Možete, na primjer, evo primjer radi da treba da držite ove javne govore. I svaki put, unutrašnje stanje vam je skroz sjebano. Ali svaki put kad izađete na binu, vi iskoristite ovu foru sa preduzimanjem akcije. Krenete se, krećete ili ubacite u svaki svoj govor neki deo gde bukvalno 30 sekundi igrate i derete se i trudite se glasno pričate. Nakon dovoljnog broja upadanja u taj flow state na bini, na taj način, kroz akciju, vi možete da promenite svoje uverenje o sebi. Što znači da vi kroz dovoljnu količinu akcije možete da menjate i svoje uverenja. Ali to je mnogo teži način. Najbolji način je kombinacija menjanja uverenja, sređivanja tog inner game-a i preduzimanja akcije, gde onda to uverenje ima potvrdu u akciji. Ta akcija može da se nadovezuje na ta nova uverenja i da onda, znači, na nekom holističnijem nivou sređujete to. Uglavnom, mislim da je to bilo to u ovom videu, malo je bio duzhi, 22 minuta, koga pogleda skonto je. Zašto je bio duzhi? Zato što nisam lepo artikulisao tačno šta ću snimati u ovom videu, znao sam otprilike da ću pričati o glasu i načinima, i ovdje imam neke tezice, pa sam onda kako sam išao bukvalno pakovao to. Uglavnom, rekao sam to što sam mislio da kažem. Take so much action that thinking mind shuts down, to jest preduzmite dovoljno akcije da bi mozak prestao, ali ujedno naučite da budete u sadašnjem trenutku, menjajte svoje uverenja, stojite iza toga što pričate. Također još, evo kratko u minut, znači power vs force. Force je kada ja pričam sad glasno i ja glasno pričam. Ovo je baš bio samo force. Ja glasno pričam, čuješ kako glasno pričam. Power je kada vi pričate možda i tiho. Znači ja sad pričam tiho, ali imam veću moć u glasu. Zbog čega? Pa to je skup pauza. Također tog vibrata u glasu. Također malo mi je dublje glas. Znači pauze. To što ja smatram da imam pravo da zauzmem vreme, da zauzmem prostor u tim pauzama. To povećava moć. Također taj blagi vibrato, dubina glasa i sama vokalna projekcija
gdje je, kako sam ga nazvao, sila ili jačina. Znači više kao da imate paleti na sve strane, kao tuš, kao neki tuš koji bije na sve strane, a power bi bio kao kada biste suzili i da ide kroz jednu tačku. I onda čak možda i manje energije da se pusti, ali u toj jednoj tački je ubitačnije, nego možda više energije, ali kad bije na sve strane. Taj neki fazon. I onda možete da kombinujete i power i force i da kažete: pozdrav ljudi, dobrodošli, hvala vam što ste gledali još jedan video na kanalu BeSocial, zapratite ovaj kanal bre! Ovo je sad već na kraju izgubio power, kad sam rekao bre, ali je ostao force, nije izgubio skroz power. Jako je suptilna stvar, nisam ni ja master, okej? I ja ovo vežbam, i svi ljudi ovo vežbaju, i ovo treba da se vežba. I to je bilo to u ovom videu ljudi, drago mi je da ste pogledali ceo video, ako ste pogledali, pun je korisnih informacija, istopio me se sladoled, moram da ga vratim u zamrzivač nazad. Znam da mi brada izgleda kao da sam beskućnik, ali šta ćeš, sedim u kući tako da vjerojatno i ne izgleda, he, kakva fora. To je bilo to, zapratite ovaj kanal, zapratite mene na Instagramu, zapratite na YouTubeu, subscribeujte se, napišite mi u komentarima da li biste želeli nešto vi da vidite. Pišite te komentare bre, odgovaram na svaki, možda ne u istom danu, odgovaram na svaki. I YouTube voli kad napišete, ja volim kad napišete, izgledaju ozbiljnije videi, mislim YouTube algoritmu, a i realno. Možete me pitati kao što dosta ljudi mnogo više još me pita ipak na Instagramu pitanja i na Instagramu mi pišu, naravno možete i tamo da mi pišete, uglavnom to je bilo to ljudi, vidite to, BAM, subscribe, i dalje sam ponosan ovo, BAM, Instagram, to je bilo to, vidimo se u nekom narednom videu, pozdrav!